Vojvodina je tvoj tim, praktično, je ekipa koja si počeo još od mlađih kategorija. Hajde uh, malo da se vratimo u prošlost i da popričamo o tome kako je izgledalo kada si prvi put debitovao sa 18 godina, ako se ne varam. Čini se da je bio utakmica protiv Napredka, tvoje, Jeste, tvoja da. prva senjorska prava. Jeste, Napredak, pobedili smo Triana Karadžođu i možda i Pa jedna od najlepših memorija mojih do sada iz profesionalne karijere. Debitovao sam na toj utakmici... E, Vojvodina klub koji kojem ću ja biti večno zahvalan i, i koji je mene izbacio iz, iz, iz petlića preko kadeta, omladinaca i dalje u prvi tim. I za Vojvodinu ću uvek navijeti i samo reči hvale i, i, i uvek ću pratiti Vojvodinu utakmice i nadam se možda jednog dana se i vratim u Vojvodinu. Dobio si stvarno šansu veliku. Odigrao si preko 50 utakmica, došli do kapitenske trake. Prošle si sve mlađe selekcije reprezentacije, dobio si poziv za mladu reprezentaciju. Verujem da je to zaista imponovalo. Jeste, naravno, jeste. E, Prošla sam isto i, i sve nacionalne selekcije od onih kampova kada smo bili baš deca do, do U17, U19, U21. E, naravno da imponuje tako nešto, ali naravno Vojvodina mi je to sve omogućila jer, jer sam uvek su... Mi omogućili sve, i uvek su mi bili podrška i uvek su se kao klub stajali iza mene i zahvalan sam na tome. Koga bi izvukao kao mentora, po znacima navoda, u tim tvojim mladim danima u Vojvodini od nekih starih igrača? Ko ti je bio uzor? Pa ja sam gledao tu, kad sam ja baš bio klinac, bio je Trajković, je tad bio veoma dobar u Vojvodini. Poslovno otišao u inostranstvo i Partizan. Ali o, najveći utisak na mene ostalo kad sam prešao baš u prvi tim Bogdan Planić. On je kratko tu bio, ali stvarno to kratko vreme provedeno sa njim mi je značilo da, da, da malo osetim taj senjorski futbol i da vidim šta to zapravo znači. Naravno, posle su svi, svi centralni bekovi s kojim sam igrao. Naravno, tu bi izvojio Sinišu sa Ničajina, s njim sam bio dugo, dugo. U tandemu sam igrao i imali smo odličan odnos s njim, sačujem i, i sad svaki drugi, treći dan se čujemo i vama smo dobrim odnosima. Ali svako pomogne na neki svoj način. Ne mogu ni, sad nikog da, da, nekog ne bi zaboravio. Svako, kao i svaki trener, svaki dovede nešto svoje, tako i svaki igrač pomogne meni na neki svoj način. Kratko isto, verujem da interesuje i gledalce, naše gledalce. Da li pratiš konkretno Linglong Superligu, Vojvodinu, rezultate njihove, kako izgleda situacija? Ove sezone? Pratim, naravno Vojvodinu pogotovo, onda pratim i celu ligu, zato što imam dosta uh, drugara koje poznajem, sa, sa ovim bonus igračima, mnogo mojih saigrača koji sam igrao u mlađim kategorijama, igraju super ligu. Vojvodinu naravno pratim, Vojvodina, po meni ima odličan tim. Oni su uzeli kup prošle sezone, taj tim se nije našto mnogo menjao za ovu sezonu, tako da veoma su solidni i ne sumnjam da će oni obezbediti Evropu. Možda čak i razdvoje tu Zvezdu i Partizan sa tu pred dva mesta, to bi bilo lepo, malo da bude neizvesnije. I šta očekuješ protiv Mačve sledeći meč? Pa ne bih da oceni nikoga, ali mislim da će da će to Vojvodina dobiti rutinski.